Ja bih rekla kao probaj liči na pršutu. Zdravo, ja sam Milica Đorđević i stojim iza profila One Light Shot, možete me naći na Instagramu. Danas rasklapam svoj, mogu da kažem, omiljeni postni recept. U pitanju je postna pasta sa tofu sirom. Pošto moj dečko često posti, smislila sam neki recept sa tofu sirom koji inače kao ljudi možda malo izbjegavaju jer kao ne znaju kako da ga koriste. I kada smo prvi put jeli pastu, bukvalno smo oboje rekli ovo ćemo praviti kada ti ne postiš. Mislim da je nešto što svako treba da proba. Za 2 porcije bit će potrebna jedna manja tikvica, 1 luk, šargarepa, bit će potreban i tofu i nije bitno koju pastu koristite. Mi smo koristili fusili ili pene, dakle koju god imate. Sam bila mala, a i naravno i sada, sam baš dosta jela salate, povrće i slično, prosto ja sam sa sela, iz sela Kačulice kod Čačka. Prosto ja ne bih mogla bez pečenja, ne bih mogla bez punjene paprike, sarme i slično. Dakle, te stvari, kao tih stvari se ne odričem. Imam svoje verzije, ali kao bitno mi da postoji taj neki light moment, kao nekih stvari koje su, kažem, zdravije, da je prosto normalno funkcionisala. One Light Shot jeste moj, da kažem, neki pristup, da ljudi kao probaju jedan light shot, to jest jedan neki zdrav recept sa mog profila i da kao tako jedan po jedan polako krenu u taj neki, da kažemo, zdraviji način života. Dakle, ne onako baš kao hardcore, sirovo i slično, nego da kažemo neke verzije koje mogu da podrže taj neki naš, da kažem, brz stil života. Kada montiram videe, često mi pada na pamet da kao probam neku ludu montažu, nešto kao puckam prstima i to, ali uvek se na kraju završi tome da kao bude tako kako je. I baš bih ovako sada se osvrnula na ceo taj proces pripreme recepta, kao šta on zapravo obuhvata. Ljudi vide taj 1 minut, a zapravo to je kupovinu namirnica, pripremu namirnica, kuvanje namirnica, zatim sređivanje kuhinje, znači editovanje videa, slika i svega, znači voice over i sve te stvari, znači bukvalno 4 sata. Nemam taj moment da stavljam sve u posebne činice i slično, jer kao na kraju to trebam ja da perem, tako da mislim da mi se ne isplati. Kao svi su u fazonu, ja kažem ja moram da imam negdje neku devicu, nekom poznaka, nešto negde. Naprimjer, meni se desi da ja uveče neću da ostavim jednu šolju u sudoperi. I tipa pre neki dan sam krenula na posao i toliko sam žurila da sam ostavila tiganj prljav ovdje. Znači taj tiganj je mene proganjao ceo dan. Samo dodajem ovo. Iskreno, kada je kuvanje u pitanju, mislim da je najbitnija želja da kuvaš, kao volja da kuvaš. Nekako sami, da kažem, uređaj, aparati, tiganji i slično, naravno potrebni su, ali možete imati neki osnovni set toga, to vrlo lako može se naći danas. Tako da mislim da je najbitnije samo kao želja. I ja, na primjer, konkretno za sebe, ja sam možda bila uvek najmotivisanija i kao najviše inspirisana kada sam imala ograničene mogućnosti. Pa kao ja sam ni od čega ne znam napravila nešto ili šta god kao. Mislim da je ovo namirnica koju ljudi kao baš ne poznaju, to je moj neki utisak. Konkretno, otkrila sam ovaj neki, mislim da je ovo dimljeni tofu. Skoro jedan kolega moj rekao da ima ukus kao pršuta, mislim da je malo preterao. I ono što je jako bitno kod ovoga jeste da ovako dobro uvijem u ubrus i da ocedim taj višak tečnosti, jer prosto on mora da bude u toj nekoj, verovatno salamuri ili šta god, kako se ne bi osušio. Dosta ljudi koji ne vole neke namirnice su bili kod mene. Ja volim da kao spremam hranu ljudima više nego što ja zapravo volim da jedem. Vidjeli ste jutros. Znači baš volim i često ljudi kod mene nešto probaju, neku namirnicu koju ne vole i budu u fazonu, ja kao ne mogu da verujem da je ovo ukusno. To bi rekla moja baba, pa dok ne omekša. A to koliko je pitanje. Voda je proključala i sada ću staviti 1 kašičicu soli kako se pasta ne bi zalepila tokom kuvanja. Evo, pošto se ovo krčkalo nekih možda 15 minuta, opet zavisi, kažem, od koja je količina povrća, dodajem tofu i njega bukvalno samo ovako izdrobim, nema potrebe da ga seckate. Probali smo jednom da ga seckamo i mislim da je mnogo bolje kad se drobi, zato što se mnogo lepše nekako uveže sa svim sastojcima. Meni se često ljudi javljaju na Instagramu, pošto je tako imam tu kao zajednicu ljudi, kako da je nazovem. Nema da kažem ljudi koji me prate, kao to je zajednica za mene. Jer te ljudi baš dugo podržavaju moj rad. I imam neke s kojima se jako često čujem, oni meni, čak se dešava toga da kao se sa nekim ljudima dopisujem, oni su, ne znam, bili u vezi sa, ne znam, nekim, pa su se venčali, pa su dobili dete, sa njihovo dete jede recepte koje ja pravim.
E sad, pošto pričamo o hrani i začinima, naravno, iskoristit ću priliku da pohvalim moju koleginicu koja je smislila ova 2 začina koja mogu da kažem da su ovo jedini začini koji su vam potrebni u kuhinji. I konkretno sad za ovaj recept stavit ću ovaj Red Spice Mix i ovdje već ima soli, tako da nema potrebe da dodajem so. Možda malo samo da ukus podesim, ali nema potrebe da dodajem so kada imam ovaj začin. Evo ako posle tofu dodajem i šećerac, u suštini biram ovaj iz konzerve što je već termički obrađen, nema potrebe da ga kuvam. Ovo ću samo ovako da malo promešam. I na kraju ostaje samo da se doda ovaj krem za kuvanje koji će sve ovako lepo to da uveže i na kraju pasta. Da, ovo mi je kao za slikanje, da kažem. Eto, rasklopili smo moju omiljenu pastu i šta da kažem osim prijatno. Ovo ne mora do kraja. Ne mora to da je. Sada me baba vidi da bacam namirnice, tačno bi me spalila. Samo sekund da nešto stavim pa ću da odgovorim. Vini, sad sam morala da podine da mi ne bi izgoreo. Evo ovako, sad ću da odgovorim na pitanje. Evo ovako, mogu samo da sipam ovo da se brži ovdje. Dobro. Samo da ga malo ja opustim. Mogu da odgovaram iz ovog ugla, prosto malo... Samo da nisam okrenula, sad ću da se ja pomerim tamo u suštini. Sad ti si me pitao za... Da, sad mogu tofu, njega trebam da stavim, možemo sad u tofu. Taman ću ovo sad da se, ovdje možeš staviti još samo malo vode, nek se to krčka. Malo ću samo stavim da se ovo prži, pošto čujem da mi se tiganj usijao. Malo mi se spalio luk, ali nema veze.